Svi ti verujemo. Verujem i ja. Samo bez panike, malo. Vozimo se čitavo jutro, nismo prešli ni 20 km. E pa kome se žuri, nek nastavi pet. More barak. Rajković! Dote gospod Horžić! Marija je sjajna. Ona je novinar. Stalno izveštava o aktuelnim, zanimljivim temama. Što lažeš, bre, znaš li ti pošto je kilo đubriva? Ovde su novinari vrlo cenjeni. Taj čovjek, taj Petar Marko Jakovljević, taj naš troimeni podstanar. Znaš li ti šta je taj čovjek? A ja sam sve više predosjećao da će se tih dana najzad i meni nešto veliko i lepo dogoditi. Ti na svoje mesto. Mene su poslali kod vas, ja sam novi učenik Budimir Trajković. Sjajno, Trpković. Dosta. Po glasu bi rekao da si tenor, je li tako? Tišina, tišina. Reci, gde si završio prethodne razrede, Trifunoviću? Budimir Trajković.